U znak protesta zbog odluke Vrhovnog kasacionog suda o naplati troškova obrade kredita, sećate se te teme, baš smo mnogo je obrađivali ovde kod nas u programu, advokati u Srbiji danas i sutra neće raditi. Biće obustavljeni svi postupci pred sudovima i drugim organima bez izuzetka. I sad je pitanje svih pitanja da li advokati danas u Srbiji imaju potencijal da obore odluku Vrhovnog kasacionog suda. U goste smo pozvali Saru Sarag i Ivana Tomića, advokate. Ja nisam Ivan Tomić. Izvinite, Simić. Pa se, da, sad kad sam vas, videli ste, piše Ivan Tomić, a vi Ivan Simić. Neko vas je prekrstio. E, ali u svakom slučaju dobrodošli. Bolje vas našao. Ćete tako se borite i za sva prava advokata? Ne, ja se ne borim za prava advokata, ja se borim za pravni poredak Republike Srbije. Za pravdu? Ne za pravdu. Ne za pravdu, nego za pravni poredak za koji se vrlo verovatno i vi borite kao javni poslenik. Interesi svakog advokata pojedinca ne mogu biti iznad interesa pravnog poredka. Pravni poredak je iznad svih nas. I iznad mene kao advokata, i iznad koleginice, na kraju krajeva i iznad vas kao jednog uvaženog medijskog poslenika. Dobro. E, zašto se vi borite? Za pravdu. I za sprovođenje zakona. A ko je sad, aj sad dajte mi razliku između vaše borbe. Znate šta, borba je neprestana, što bi se reklo. Zakoni postoje, ustav postoji. Ništa ne može da bude iznad zakona niti iznad ustava, odnosno iznad ustava pa samim tim iznad zakona. Nikakva mišljenja, stavovi, zaključci i samim tim... A koji zakon zabranjuje bankama da... Pa ne, molim vas. Pa ne, čekajte da samo objasnimo. Ne mogu da slušam više, slušam te jedne te iste priče već. A mi ćemo na taj način da razgovaramo ovde u studiju ili ćemo ipak da sačekamo neka kultura da postoji? Ako se već brani, ako branite pravni poredak, onda morate i slobodu govora da branite. Ali ja nisam u kampanji za funkciju advokatskoj komori Beograda kao što ste vi. Od 2014. sam ja u kampanji. Pa ja ne znam od kada ste vi u kampanji, ali ste sad kandidat za člana Upravnog odbora Advokatske komore Beograda. Za razliku od mene koji to nisam. Dobro, kako to ima veze? A koji sam branio Advokatsku komoru 2017. kada je nasilno preuziman. A ja nisam. Ne znam, nisam vas video. Niste dežurali zajedno sa nama tada. Kolega, tad sam imala dete od 3-4 meseca. Mislim, ako to može da mi se oprosti, ovaj... Dobro, ajde mi samo objasnite. Dakle, samo, evo, molim vas. Šta radite sad? Kako? Pa jeste u kampanji ili niste? Ne. Kako niste? Jeste kandidat za člana Upravnog odbora Advokatske komore Beograda. A kakve to ima veze sa temom? A ima. Ajde objasnite. Zato što sve ovo što se dešava je u jednoj velikoj meri zloupotrebljeno i politizovano od strane jednog broja advokata, ne svih. Ne tvrdim da je koleginica u tom košu. Mislite ovaj štrajk? Ne, da. Ne samo štrajk, nego čitava pobuna advokata. Nema pobuna advokata. Ja se kao advokat nisam pobunio. Ne samo ja. Juče sam sreo masu svojih kolega koji ne podržavaju. Protest. Ne protest, nego ovakav način. Šta znači da neko u Air Max patikama i u trenerci učenoj u farmerke upada u Vrhovni kasacioni sud, pritom sebe naziva advokatom, neko koji ima vokabular koji je na nivou jezika u porno filmovima i da na takav način poziva okupljene advokate i građane ispred suda da na silu uđu u Vrhovni kasacioni sud. Ne, ja to ne podržam. Dobra, kakva je odluka Vrhovnog kasacionog suda? Ja se izvinjam, ja sam advokat. Ja nogom ne razvaljujem vrat. Niti sudnice, niti Vrhovnog kasacionog suda. Nijednu temu ne zloupotrebljava. Pa je to radila vaša koleginica? Ja ne tvrdim da je ona to radila. Ali su radile pojedine kolege koji su dobijali itekakav medijski prostor i sebi davali za pravo da tvrde da se advokatura pobunila. Pa šta hoćete da kažete? Da se niste pobunili? Vi štrajkujete danas? Pa ja poštujem odluku svoje... Pa znači pobunili ste se, je li tako? Pa nismo svi. Ja lično... Pa ako ne radite danas i sutra... Ja lično ne podržavam i ne zastupam te stavove i smatram da je odluka o štrajku apsolutno pogrešna. Ili to je samo degradacija štrajka kao krajnjeg sredstva. Ali štrajkujete? Pa ja moram da poštujem. Ne razumem, što morate da poštujete? Pa ne moram ja da se slažem sa svim sa čime se moje kolege slažu. Pa na šta bi to ličilo da ja ne poštujem? Ja sam poštovao odluku i 2014. godine i bio spreman da štrajkujem do iznemoglosti za razliku od nekih bundžija koji su danas na čelu ovog protesta, koji su tada kršili. Kršili štrajk, radili i protiv njih se vodio disciplinski postupak. Kada je cela advokatura bila u obustavi, kada su nam uvodili one nakaradne notarske zahteve, tada su pojedinci bili štrajk breheri. Radili, protiv njih se vodio postupak, a sada su prvi, tobož,
u odbrani nekakvih prava građana. Ne, ovdje se ne radi ni o kakvim pravima građana. Ovdje se radi o jednoj vrsti kampanje, pojedinaca, zloupotrebi jednog velikog broja mladih kolega koji žive od ove vrste sporova, što ja mogu sasvim da razumem. Da. Ja nisam tako davno bio advokat početnik, ali također ja moram da upozorim i mlade kolege i javnost, jer mi vrlo dobro svi znamo ko je ko. Pa ne može neko ko je dojuče lešinario građane kao advokat parking servisa i utuživao za 100 dinara i govorio brigama da li će parking servis nešto da oproti, ja hoću svoje troškove, da je sad odjednom na strani građana. Zato što su se okolnosti promenile, pa više nema taj monopol. Dobro. Šta je sporno u odluci Vrhovnog kasacionog suda? Uvođenje pravne nesigurnosti. U kom smislu? Pa u smislu da je, barem što se tiče ovih bankarskih sporova, koje ja lično ne radim, ali po onome što su kolege ustanovile, je da je postojala ujednačena sudska praksa u vezi sa tužbama koje su se podnosile. To nije tačno. Dobro, ali sad čekajte samo evo da završi Sara. Dobro, ja ih radim, pa zato kažem da to nije tačno. Dobro. Pa vi zastupate banke, koliko sam ja shvatila. Ali, ajte, molim vas, onda je treba ovdje da sedi kolega, onda je ovdje treba bude neko drugi. Znači, a vi određujete ko će gdje da sedi? Nisam to možda možete u medijima gdje ste vi jedini gost. Čekaj, nisam rekla, vi prozivate konstantno neke kolege, vi generišete pobunu građana. Vi možda smatrate da imate kapacitet i potencijal da generišete pobunu građana. Dobro, ali sačekajte sekundu, jel možda kaže nešto i Sara koja je ovdje. Znači, ajmo dalje. Hvala. Izvolite. Dakle, kažem, po onome što su mi rekli kolege, znači, dopunjeni stav Vrhovnog kasacionog suda koji se pojavio 16. septembra je napravio zabunu vezano za pravnu sigurnost koja je postojala i ujednačena sudska praksa. To je znači bio povod. Dakle, sporna je ona troškovi obrade kredita. Do sada su sudovi presuđivali u korist građana. Sada se smatra da će presuđivati, iako još uvek nemamo ni jednu presudu u međuvremenu, da će presuđivati u korist banaka. Tako. I vama je to sporno? Pa to je sporno, samo što još uvek se ne zna da li je, pošto nije do detalja obrazložen taj novi stav, ne zna se kako će dalje tog postupka uopšte ići. To je ono što je sporno. Dobro, a protiv čega onda vi sada štrajkujete? Nije protiv čega. Znači, mi štrajkujemo, odnosno ne štrajkujemo još uvek, nego je obustava samo dva dana u pitanju. Pa više je štrajk upozorenja. Mi na ovaj način dajemo mogućnost, odnosno prizivamo Vrhovni kasacioni sud da promeni odluku. Da promeni odluku ili da iznađe način, s obzirom da iznad njih ne postoji niko više. Mi pokušamo da ih ucenimo. Dobro. Da oni obrazlože taj svoj stav i na taj način da se opredele... Da obrazlože ili promene? Obrazlože, tako da bi znali kako će i dalje sudska praksa da teče. Znači, ne može... To znači da vam nešto nije jasno? Tako je. Šta vam i upravni nije jasno? Odbor je doneo... Kako će biti sudska praksa? Nije nam jasno. Znači, upravni odbor jeste doneo u subotu odluku da se pošalje dopis jedan u Vrhovnom kasacionom sudu koji će obrazložiti svoje mišljenje koje su dali 16. septembra. Objasnite mi propis po kojem svi advokati danas, pa i oni koji se ne slažu sa onim što vi tražite, moraju da stupe u štrajk. Mislim da vas nisam... Kako da vas... Koji propis da... Samo je to... Taj stav je... Ne. Dakle, zašto advokat koji se ne slaže sa štrajkom mora danas da stupi u štrajk? Koji je to propis u advokatskoj komori? To je odluka Upravnog odbora Advokatske komore Srbije koja je proglasila obustavu na dva dana. Dobro. Ili će, šta recimo sad ako neko radi? Pa znate šta, uvek je postupak isti. Znači, podnose se disciplinske prijave protiv onoga ko krši odluku Upravnog odbora. To je suština. Je li vođa ovog štrajka svoje vreme? Mislim da vođa treba da sedi ovde pa s njim da pričate, ako nije problem. Pa dobro, pričam i sa vama. Pa ja mu nisam ni tutor, niti staratelj, niti bilo šta. Ali vi ste njegove advokatskoj ekipi tamo sad za ovih izbora. Ne, ja sam u svojoj ekipi, znači nemojte me, kolega... Da vam kažem, nećemo time da se bavimo.
Pa vi se bavite time. A ne, ja samo stvari nazivam pravim imenima. Ali mogu ja sad malo na temu struke? Evo samo da kažem najbitniju stvar. Na temu struke. Hoću da kažem da su upravo taj, da kažem, advokatski bunt je krenuo ne sada samo s ovim stavom, nego je krenuo i sa izmenom ZPP-a koji se letos, zakon o parničnom postupku, koji se letos pojavio na velika vrata, gde su se onda svi advokati pobunili, odnosno najveći deo advokature koji čine parničari. To je jako bitan zakon i ovaj stav, s obzirom da u tom predlogu izmene ZPP-a stoji i da će stavovi Vrhovnog kasacionog suda biti izvor prava za buduće sporove. Zbog toga je ovo jako bitno da se ZPP ne provuče nama kao, kako da vam kažem, ta izmena ne sme da se desi na ovaj način na koji se pokušava, jer u tom slučaju mi onda imamo samo presude i stavove kao izvor prava, a da se borimo zapravo za primenu ZPP-a. Ali znate šta meni nije jasno? Dakle, htjela sam samo da kažem da je inicijalno, pored ovog stava Vrhovnog kasacionog suda, naša borba i da se izmena ZPP-a obustavi sa onim normama koje je predlagač predložio, koje je počelo od letos su bili naši protesti. Dobro, ali letos niste imali u planu. Ali sve je vezano. Dobro, niste imali u planu štrajk. Ali ovdje mi nije jasno kako je moguće, ajde sad, mislim, možda to nije pitanje direktno za vas, ali da mi kažete kako je moguće da nemate građane u štrajku sa vama u protestima koji su suštinski oštećena strana. Niste vi oštećeni. To što vi nećete dobijati paušal ili honorar ili naknadu kako god, to je posljedica onoga gde su oštećene stranke, odnosno građani. Da li vam to o nečemu govori? Pa mislim da postoji strah građana. Znate, uvek je kod nas mnogo lakše da neko prvi stane na barikade, a da vi stojite iza toga. Dobro, ali taj strah se probija prvim štrajkom. Znam. Dakle, kad se neko plaši, on kaže, aha, evo, vidi, advokati su na ulici, idem i ja da branim svoje prava. Znate što iza svega stoje izbori u advokatskoj komori Beograda i određena politizacija. Ko to politizuje? Ajde mi objasni. Pa sve, pa neću ja da imenujem bilo koga. Pa znam, ali šta znači sve se zna? Evo, ja ne znam, došli ste na televiziju, niste došli u advokatsku komoru. Recite mi ko politizuje. Pa znate da su dvojica čelnika advokatske komore Beograda 2017. godine u potaji trgovali, Vladimir Gajić i Jugoslav Tintor. Vladimir Gajić da bi im dobio megafon i da bi mogao da gradi svoju političku karijeru, odnosno da se pozicionira u 17. stranci po redu, a Tintor da bi mogao da vrši formalnu i faktičku funkciju predsjednika AKB. Oni su se u potaji dogovorili. I mi, koji smo branili tada advokatsku komoru od nasilja, također, zašto se advokati ne raspitaju ko je tada išao po blagoslov kod određenog ministra, tada je jedan ministar rešio ko će biti predsjednik. Što ne kažu ko je ministar. Što se svi ti bajni advokati sad ne legitimišu da su išli na kanabe kod jednog ministra, čekajući da ih primi, puštajući priče tada, hvaleći se porukama koje su dobijali. Pa ko? Pa ja. Evo, nećete pa vi ste novinar istraživač, pa nisam ne, ja. Ne istražujem ko je sada pa kod koga na kanabe i ko je kome slao poruke. Pa zna se, doći će. Pa dobro, to će to pa rade. Da, ali kad to pričate tako, vi sad tako to pljusnete u medije i kao ja sam svoje rekao. Pa ne, zato sam padovan, pa ne, govorit ćemo o tome. Kad me pozovu i ovi drugi mediji koji generišu da se ovdje radi o pobuni advokata. Ne radi se ovdje o pobuni advokata. Koji jeste drugi mediji? Veliki, o čemu pričate? Ja vas jeste, ne razumem. Jeste jedan veliki deo advokata nezadovoljan. Dobro. Smatrajući da možda ovo nije pravi način da se taj stav promeni. Međutim, kako je donet taj stav nakaradno 2018. godine, prvo, Vrhovni kasacioni sud se nikada do sada meritorno nije izjasnio o ovom pravnom pitanju. Znate šta znači meritorno? Šta znači? To znači da je ušao u raspravu na sednici veća i odlučio po zahtevu za reviziju. Revizija je vanredni pravni lek, treći stepen, bilo ih je hiljade i hiljade. Uvek je odbio da odluči. Nije dozvolio da se odluči o zahtevu za reviziju. Zbog toga što se radi o sporovima male vrednosti i da tako reći ne postoji neujednačenost sudske prakse kada je jedino moguće odlučivati po reviziji kada nije probijen taj takozvani imovinski cenzus. S tim u vezi, ja moram da napomenem da je Sud pravde Evropske unije 2019. godine o ovom pravnom pitanju zauzeo svoj pravni stav, rekavši u toj svojoj odluci 621/17 od 3. oktobra 2019. godine. Dobro.
Šta? Da, direktiva 93/13, ne znam ti ja. Komplikujete mi sve. Dobro, šta je rekao? Pa ne, pošto da ne bude sad da sam ja ovde, ja pričam stručno. Ja nisam došao da pričam populistički i da ću da rušim Vrhovni kasacioni sud zbog toga što više nemam monopol da zastupam neko javno preduzeće. Ja ću se borim za svakog svog klijenta. Da li je banka, da li je lice kome je potrebna besplatna pravna pomoć iz neke prigradske opštine i tako dalje. Ali neću nogom da razvaljujem rata. Dobro, a šta ste hteli da kažete? Može da me sudska straža iznese iz suda i iznosili su me kada sudija falsifikuje zapisnik. Ja nemam problem sa tim. Ali neću da dozvolim da bilo ko misli da je vešt u nekim medijskim manipulacijama, da neko ko ima dovoljno vremena da sedi po Viber grupama, da neko... Pa o kome pričate? Pa ja govorim o advokatskoj... Pa ko su ti ljudi? O kome pričate? Ko ste vi svi? Ko? Pa kolega, recite imena. Ko sam ja? Ja sam advokat Ivan Simić, koji nema problem da iznese svoj pravni stav. Šta ste hteli? Šta? One koje sam ja? Šta? I vrlo verovatno da će me najveći deo advokatske javnosti osuditi, sa čim ja nemam problem. Zato što ja ovo mislim. Ja mislim... Znači, vi ste u manjini. Da li sam ja u manjini ili nisam, ja sam možda u manjini u odnosu na one koji su spremni da javno iznose svoje stavove. Postoji veliki broj advokata. U Srbiji ima 11.000 advokata, u Beogradu, ako se ne varam, 7.000. Ne bih rekao da je svih 7.000 bilo niti na jednom protestu povodom ovoga. Što se tiče zakona o parničnom postupku, to je nešto što je najnakaradnija predloga izmene i dopuna zakona. Tu se apsolutno slažem sa koleginicom, apsolutno. To je nešto što je trebalo da stvori genocid nad pravnom strukom i naukom. Mi smo uspeli da se odbranimo od toga. Nismo uspeli. Polako. Juče je bilo savjetovanje u Vrnjačkoj banji, koje još uvek traje, koje se poklapa sa našom obustavom, gde se pričalo isključivo o istim izmenama ZPP-a. Mislim, ako nemate informaciju... Dobro da vam kažem. Gospodin Sljepčević je pričao juče ceo dan o izmenama ZPP-a. Samo sam htjela da vam dam informaciju. U redu. Tako da se nije odustalo od ZPP-a. Kada to pitanje ponovo dođe na dnevni red, ja ću prvi sa vama da budem na barikadi. To pitanje stoji i dalje. Prvi sa vama ću da budem na barikadi kao što sam i tada bio, kao što nisam imao problem, da kažem da ne može da se pogoduje pojedinim IT firmama koje treba da rade određene platforme, da je pravo nauka, a ne robotika. Opet vi u nečemu što... Samo razumete vas dvoje. Šta razumem? Pa ne razumem o čemu pričate. Ko je došao i rekao... Znači, ja kad treba da napišem podnesak za vas, ja mogu da ga napišem i svom hemijskom olovku. Dobro. To je moj posao. Ja ne moram da znam one platforme, internet i tako dalje, mene to ne interesuje. Ja treba zaštitim vaša prava. Da napišem, ako treba, hemijskom olovkom i da stavim svoj pečat. I da kao takav odem u sud... Ajde vas pitam ovako kao advokata. Da sam ja došla kod vas i rekla, platila sam obradu, kako se to zove, troškove obrade kredita svojevremeno za jedan kredit, da li biste vi kao advokat da me zastupate? Ja sam govorio... Ja hoću da tužim banku. Apsolutno ne. Zašto? Ovo što govorim danas, govorio sam 2018. godine, 2017. na drugim televizijama, ukazivao da će doći do ovog problema, ukazivao, zato što ne može se u pravnom životu, u pravnom saobraćaju smatrati da je zabranjeno ono što nije izričito dozvoljeno. To su aksiomi i fundamenti prava. Znači, to su aksiomi i fundamenti prava. Ne možete vi da tvrdite da je nešto zabranjeno zato što nije izričito propisano da može. Znači, znate šta su aksiomi prava. Takođe, ugovor je zakon za stranke. A jeste učestvovali nekad u takvom nekom slučaju? Jesam. Jesam. Na čijoj strani? To je nebitno. Na čijoj strani sam učestvovao? Znači, ovo je moj pravni stav. Dobro, dobro. To je moj pravni stav. Ne ste izgubili nekad slučaj? Nemojte da mi imputirate. Ne imputiram. Nemojte da mi imputirate. Da mi imputirate. Ne, nikada nisam doživio da Vrhovni kasacioni sud se da se izjasni po podnetoj reviziji. Što sam želio, voleo da čujem. Jel bih voleo da čujem njihovo obrazloženje? Zašto je zabranjeno? Njihov pravni stav iz 2018. godine, znate šta kaže? Šta? Dozvoljeno je. Nije zabranjeno. Dozvoljeno je da banka naplaćuje naknadu za obradu kredita, ali mora da jasno specificira u čemu se sastoje ti troškovi. Pa to je smešno. Znači, ova čokoladica jedna koja kupite bananicu u prodavnici, treba onaj proizvođač da navede ovoliko košta folija, ovoliko košta ovaj sastojak, ovoliko košta onaj sastojak, ili vi proizvodite ovde neku emisiju, pa isporučujete nekom provajderu ili nekome ko tu emisiju dalje plasira. Šta vi treba njemu da kažete? Troškovi kamermana su ovoliki, troškovi kabla su ovoliki. Kako ne treba? Pa to sve postoji. Kako da vam kažemo, kad ste se uhvatili televizije, pa mora na kraju meseca da se zna. U svakom ugovoru piše, vi proizvodite određenu emisiju. Absolutno, morate. Kolika je plata vaše kamermana?
Kome da obrazlažem? Pa vlasniku televizije, da. Ne vlasniku televizije, ne vlasniku televizije. Nego gledaocu. Nego gledaoci ili nekome kome isporučujete tu uslugu. I proizvodite program, ali tako? Dobro. Nekome ga plasirate. Neko od vas kupuje program. Dobro. Onaj ko kupuje od vas program, neko ga kupuje. To su komercijalni principi i banki i televizije funkcionišu na isti način. Dobro, a banka kada obrađuje kredit neki, ona ima neke troškove. Sud kad naplaćuje sudsku taksu. Ne, pitam vas za banke. Evo, ja vam dajem analogiju. Pa pustite analogiju. Pitam vas za banku. Sud kada naplati sudsku taksu, vi hoćete da se obratite sudu. Dobro. Da vam pruži pravnu zaštitu. Vi mora platite taksu. Dobro. Jel sud kaže, sudska taksa košta x dinara, jel sud kaže, ovoliko košta rad sudije, ovoliko košta rad sudijskog saradnika, ovoliko košta rad sudijskog pomoći ovoga pripravnika. Dobro, ne kažem vam, nego postoji cenovnik. A ja vas pitam, dakle, ovde nije sporno uopšte bilo da li treba da se to razlaže, nego je sporno da li treba uopšte da se naplaćuje. Nije tačno. Nije tačno. Evo, vidite. Dobro, pa zato, ajde, objasnite mi kako nije tačno. Ne, nije sporno, upravo suprotno, nije sporno da to može da se naplaćuje, ali mora da se razlaže. Ako ste razložili, mogli ste da naplatite. A ako niste razložili? Ako niste razložili, onda niste mogli da naplatite. To je taj nakaradni pravni stav iz 2018. godine. U tom delu mogu da se složim da postoji elita srpskog pravosuđa koja decenijama vedri i oblači. Najveći problem sudskog pravosuđa jeste neujednačenost sudske prakse, što sve može i ovako i onako. To jeste najveći problem. Kako je moguće da kada se prizna jedna strana sudska odluka, konkretno Hrvatskog suda, koji ne priznaje sporazum o sukcesiji za razliku od Srbije, koja dosledno primenjuje taj sporazum o sukcesiji i dodeljuje imovinu srpskih preduzeća hrvatskim tražiocima, to isto srpsko pravosuđe, priznaje bezrezervno odluke Hrvatskog suda. Znači, mi priznajemo ono što je u suprotnosti sa našim pravnim poretkom. I kada je u pitanju jedno privatno preduzeće, onda neće... Gde ste sad otišli? U nejednačenosti sudske prakse, o čemu se ovde i govori. Dobro, ali sad dajte da se zadržimo na ove teme. Nije nejednačenost sudske prakse nešto... Što je čudno u Srbiji. To jeste čudno. Pa ne, ali očigledno nije. Nejednačenost sudske prakse je zločin. Dobro, ali očigledno nije. Prema pravnom poretku. Ali naravno, u faktičkom i svakodnevnom životu to nije neobičajno. Šta je sporno... Ajde ovako, sada da sva ista ova pitanja vama postavim. Dakle, da li imaju banke pravo da naplaćuju troškove obrade kredita? Da se vratimo nekoliko meseci unazad. Prema onome kakva je bila ujednačena sudska praksa, nemaju pravo na taj način na koji su radili. Znači, samo da ponovim još jednom. Ja ne radim bankarske sporove, tako da ja ne mogu da vam dam toliko informacija koliko kolega, samo što... Prema mojim informacijama, kolega je bio zastupnik banaka, a ovde su kolege koji su zastupnici građana. Dakle, koje su preko bandera i radio stanica pozivali, dođite da tužimo banke. Da mi bankama sada objasnimo i pojasnimo, oni su vas po znacima navoda pljačkale, a sad ćemo mi njima da objasnimo. Ja sam govorio još 2018. građanima, budite uzdržani. Da budemo jasni, ako ću da govorim iz pozicije ličnog interesa, kao trbuhozborac, pilićar i tako dalje. Da, mi nije interes, nek bude što više ovih sporova, moja kancelarija će da zarađuje i tako dalje. Ne, tako neću da govorim. Jer ovde ne istupam kao sitno sopstvenik, već istupam kao učesnik u javnom i pravnom životu. Pravni stav koji je zauzet 2018. godine nakaradan, to sam i govorio i kada smo diskutovali o izmenama i dopunama zakona o parničnom postupku. Dobro, razumijem. Što jeste tada bio genocid nad pravnom strukom i naukom. Dobro, to ste sve već rekli. Još tada sam rekao, rešenje je da se ovaj pravni stav izopšti iz pravnog saobraćaja. Razumeli smo to sve, sve ste to već rekli. Sad se ponavljate. Molim vas, recite, šta ste počeli da pričate? Znači, stali ste kod kolega brani banke. Kakve to ima veze? On dobija honorar, dobila banka i izgubila, je li tako? Ne. Ne vidim da stvarno nije interes njegov da ima što više sporova na tu temu. Pa jeste, zato što kolega, odnosno ne samo kolega, nego kolege koje zastupaju banke, oni rade pa su oni plaćeni. Moj interes je da bude što više tih predmeta, ako ćemo da... Kako nije? Bez obzira na ishod spora. Znači, oni su plaćeni. Pa da, ali ja hoću da se ovo pitanje... Počekajte, pobogu, stanite.
Nasuprot svom ekonomskom interesu. Ja ću vas da zovem za moju kampanju, majke mi moje. Mislim, druge mi nema. Možda odradite bolje od mene. Nemojte, ja vam želim. Evo, neka kolega sve priča. Toliko mi diplomatije ide da ja više ne mogu da izdržam, majke. Ja vam želim da vi budete izabrani za člana upravnog odbora. Stvarno to želim. Pratio sam vaš rad. Hvala. Simpatični ste na neki način i tako dalje. Simpatični, kažete koleginici. Pa čekajte, ovo je sad šovinistički. Simpatični ste. Ko kučence neka. Što znači simpatični? Pa i vi ste mi simpatični. Da, šta je u tome loše? Što znači simpatični? Pa evo vi meni niste ni malo simpatični. Pa dobro, u redu. Ali to nije... Pa ne moram uopšte da vas trpim, ja sam vas zvala. To nije pristojno. Što znači simpatični ste mi? Pa nije pristojno. Ona je vaša koleginica. I simpatični ste i je malo pocenjivački. Ko to kaže? Što, ja biste rekli muškarcu nekom, simpatičan mi je. Pa ne bi. Pa ne bi. Pa ne bi sa muškarcima bi drugačije razgovarao. Ali mi je simpatičan, simpatični su mi stavovi i način na koje koleginica svoje stavove iznosi. Čekajte, postaćete mi možda simpatični ako nastavite. Ja nijedan stav još nisam isla. Stanite, znači žena stvarno nije progovorila. Majke mi vam kaže. Ma znate to? Ne. Dobro, čekajte. Izvolite. Gde ste stali? Nećete se. Dobro, znači stali smo kod troškova obrade kredita. Da, htela sam da kažem da kolege... Je li to treba da se naplaćuje ili ne? Kolege koje rade te sporove, znači oni se naplaćuju od krajnjeg ishoda postupka. Znači njih stranke ne plaćaju dok postupak traje. Mi imamo pravo na advokatske troškove. Stranka koja dobije spor naplaćuje svoje troškove. Tako da... Da, tako da zato kolege štrajkuju, jer će ovom novom odlukom Vrhovnog kasacionog suda možda prestati da bude sudska praksa onaka kakva je bila do sada i vaše kolege advokati neće dobijati finansijsku naknadu po završenom sporu. Je li to ima tema? I toga. Pre bih rekla da... Ima i toga. Pa dobro, jel sam ja na štrajku ili ste vi na štrajku? Pa i on je na štrajku. Oboje smo. Pa ne, nego mislim da li smo mi... Oboje smo u štrajku. Dobro, oboje smo u štrajku. Veliki broj advokata će definitivno ostati bez prihoda ukoliko Vrhovni kasacioni sud svojim mišljenjem uspostavi pravnu nesigurnost vezano za troškove obrade kredita. A zašto pravna nesigurnost? Ja se izvinjam. Pa zato što kolega vi, pa znate valjda da je bila ujednačena sudska praksa. Nije bila ujednačena, koleginice. Pa evo ja ću da vam donesem, ja sam spremio ovde, dono bi vam, nije ujednačena. Jel imate? Nikada. Imam ovde u mailu. I naša komora... Ja ću da vam pročitam, drugostepene, brojeve drugostepenih. A samo da ih nađete. Evo. I naša komora je izašla sa stavom i područne komore koje su u okviru advokatske komore Srbije su izašle javno sa tim da se ovakvim stavom Vrhovnog kasacionog suda stvara pravna nesigurnost vezano za sporove koji su ove vrste. Dakle, ovo nisam ja izmislila, ovo su stavovi i područnih komora. Dakle, naše komore imaju isti takav stav. Dobro, jel ne mislite da u pravnom sistemu... A šta znači stav komore? Da li ne mislite da u pravnom sistemu... Pa verovatno i tamo sede neki advokat. Eto, vidite, pa vi odgovarate njemu, a ne meni. Čekajte, a šta znači... Znači, da li mislite da u jednoj pravnoj državi, kada se vrši pritisak na bilo koju instituciju, na bilo koji sistem, suštinski pokazujete da sila Boga ne moli, da nema nikakvog pravnog sistema i da će ovde biti i važiti pravilo jačeg? Znate šta, nama nije ovom obustavom, nikome se ne isplati da ne radi. Znači, nije nama obustava neki bunt. Na prvom mestu zbog naših klijenata i zbog nas samih, neka bude i ekvivalent između oboje, nije nama ni cilj da se paralizuje pravosuđe, to nama nije cilj. Nego samo je cilj da sudije sude u skladu sa zakonom. Znači, mi drugi cilj nemamo. A zašto se nismo bunili kada su druge stvari bile u pitanju? Pa evo, znate šta, evo sad ide zakon o ekspropriaciji. Jel se buni neko? Koga zanima zakon o ekspropriaciji? A koga zanima što srpsko pravosuđe... Koga zanima izmena zakona o pristupu informacijama od javnog značaja? Koga to zanima? A čekajte, koga zanima... To sve sad prolazi. Čekajte, a koga zanima što jedno veće Vrhovnog kasacionog suda priznaje odluke hrvatskih sudova, a drugo veće ne priznaje. Pa kada je u pitanju jedna privatna firma, onda može da se zauzme kreativniji pravni stav i da se odbije zahtjev za priznanje hrvatske sudske odluke, koja je u apsolutnoj disproporciji sa javnim i pravnim poretkom Republike Srbije, zato što Republika Srbija
bezrezervno priznaje sporazum o sukcesiji i poklanja i dodeljuje imovinu hrvatskim tražiocima, a Republika Hrvatska ne priznaje i ne primenjuje sporazum o sukcesiji i nijedno srpsko preduzeće nikada u istoriji pravosuđa Republike Hrvatske nije obezbedilo pravnu zaštitu i vratilo svoju imovinu Republici Hrvatskoj. Je li je moguće da nijedno preduzeće sa sedištem u Republici Srbiji nikada nije imalo ništa u Republici Hrvatskoj? Je li je moguće, evo po vama, vi niste toliko, da tako kažem, ni mladi, sećate se stare Jugoslavije. Ali ste simpatična. Pa ne, evo, sada, pa pričamo... I ne toliko mlada. Ako ovo pitanje je više za Narodnu skupštinu. Ako ćete... Zašto za Narodnu skupštinu? Pa zato što se tamo odlučuje o tim... Nije tačno. Pa nije ni advokatura. Za Vrhovni kasacioni sud. Stani, a zašto kad bi samo završila... A zašto advokatske komore nemaju stav o tome? A što to njih ne pitate? Sam ja u advokatske komore nemaju stav, recimo, kada se u Bosni uvodi jedna vrsta verbalnog delikta? Kada ja kao učesnik u javnom i pravnom životu ne mogu da imam stav o tome da li se ili nije eventualno desio nekakav genocid? Zašto? Zašto se nikad niko nije pobunio? Je li to pitanje za advokata ili je pitanje za advokatsku komoru ili je pitanje za građane Srbije ili je pitanje za predsjednika? Za koga je ovo pitanje? Ne, ovo je pitanje za mene. Kao pravnik. A što ga onda meni postavljate? Pa i za vas. Pa i vi ste pravnik, slobodoumni. Ja verujem da ste vi... Ne, vi hoćete da... Vi hoćete da politizujete moje sedenje ovde. A ja niti sam član stranke, niti bila, niti ću biti. A ste bili član na bolje advokature? Član? Pa da. Ne, bila sam osnivač bolje advokature. Postoji formalno. Pa šta je to nego para? Pa to je para advokatska struktura koja je sračunata u cilju realizacije pojedinaca... Konkretno Vladimira Gajića i ljudi oko njega. Dobro. I koji su već duže vreme pokušavaju da politizuju... A vi sad mene hoćete staviti u isti koš sa Vladimirom Gajićem? Neću, ali ste bili član te njegove bolje advokature. A jeste bili i vi član te bolje advokature? Nisam nikada. Ili ste pokušali da budete možda? Nikada u životu. Ili ste pokušali da budete? Pa vam ličim ja kao neko ko bi sedeo sa Vladimirom Gajićem? Čekajte, samo mi recite, Vladimir Gajić je od Vuka Jeremića. Mislim da su uključili. Ne, Vladimir Gajić je od Vuka, ali ne Jeremića. Vladimir Gajić je neko ko je ponikao u restoranu Vuk. Ali zašto niste zvali Vladu Gajića ovde, pošto vi pominjete sve vreme njegovo ime, kolege Tintora, zašto niste... Ja sam stvarno mislila da ovde nema politike. Samo jednu rečenicu da završim. Vi imate fantastičan narativ. Zato što su oni... I ta doza agresije koju vi imate, ja mislim da stvarno u borbi za ZPP treba da pustite. Pa ja sam je pustio, pa ste čitali moj članak? Pa ja ne čitam članke. Znači, mene više ovako zanima da vi budete na terenu. Ali ja nisam išao da rušim Vrhovni kasacioni sud, nego sam pravo... Ja politički zastupam samo vrednosti. Dobro. Vrednosti, izvinite, ljudske i društvene. Najsvetija društvena vrednost... Mislim, jer nisam znala da ovde ima i politike. Kako nema politike? Pa to je meni. S moje strane nema. Dobro, s moje strane nema. Ne, ne, ja stvarno ne tvrdim. A čekajte, ali ima sa njegove strane? Pa ne znam. Pa ne kažite, što, pa mene je onako etiketiraju. Pa ne znam, mene samo taj vaš narativ fascinira, jer sam ja totalno ostala... simpatično za kamenjena. Ja sam prijatno iznenađen što moj narativ vas fascinira. Sad ste se zbuni. Pa meni kad neko... Pa zamislite kad mi neko ovako nešto... Znači je, dobro. Šta bi tek bilo da mi... Dobro, a jel imate veze neke sa političkom nekom partijom? Pa zar mislite da se to ne bi znalo? Pa pitam vas, ne znam, ja ušte kad su advokati u pitanju... Pa ja nisam član Visokog savjeta sudstva ni državnog veća tužilaca, ne učestvujem u izboru sudija i tužilaca. Nisam. A će ovde na kraju politika da odluči o svemu? Neće politika da odluči. Ja se nadam da neće. Ovde politika, ovo nije političko pitanje. Ovo je pitanje neodgovornosti pojedinaca u okviru Vrhovnog kasacionog suda koji su 2018. i samo sebi znanih razloga hteli da pogoduju i podiđu, verovatno da bi napravili neku divnu zavesu i skrenuli pažnju sa nečega što su možda bila krupnija pravna pitanja tada... Krupnija pravna pitanja tada... Malo dižete ton kad ja okrenem glavu kao prilike ne prekidajte. Sad već sam vas naučila da vam kažem. Postajete mi simpatični. Majke mi, nevjerovatno. Znate vi da sam ja sam od vas naučio kako se zove. Kod nas ste prošli školu medijskog nastupa. Jeste, to ranom, zorom od čest. Ali me interesuje samo za kraj, pošto moramo da završavamo, kako dalje? Šta radite sad? Danas i sutra šta je upozorenja? Očekujete odgovor od Vrhovnog kasacijenog suda. I ako ga ne dobijete, šta ćete onda? Pa mislim da ćemo ga dobiti, da je u interesu svih nas... Dobro, ako ne budete zadovoljni odgovorom? Pa to ćemo vidjeti posle konferencije advokata koja će biti 6. novembra. Dobro. Onda ćemo vidjeti... Znači, posle dva dana nastavljate da radite u svakom slučaju? Od petka, da. Od petka? Da. Do 6. novembra, kada ćete u stvari doneti odluku...
da li stupate u štrajk totalni ili ne? Tako sam ja razumela. Tako je. Ali nadam se da će umeđu vremenu doći pozitivna odluka, odnosno pozitivno mišljenje Vrhovnog kasacionog suda. A što to znači koja pogoduje određenom broju advokata koji trebaju da budu glasačko telo kandidatima za funkciju advokatskoj komori Beograda? Ovo sam rekla 6. i 11. Pa dobro, kolega, ja ne znam, je li to kao... Pa ne, stvari da nazovemo pravim imenima. Jedan veliki broj malih mladih kolega, ja im šaljem ovom prilikom poruku. Nemojte da svoje karijere gradite na masovkama. Raditi masovke je isto raditi kao pravnik, ne znam, ne kao pravnik, nego kao pripravnik negdje da ćete samo menjati brojeve i upisujete. Nije to pravo, nije to advokatura. Svoje karijere, ja znam da je teško i meni je bilo teško, otimao sam se za službene odbrane, verujte mi. Kad uđem u onaj autobus pre 10 godina kad sam počinio svoju advokatsku karijeru, jer sam prethodno morao da poništim svoju prethodnu karijeru, jer sam želeo da izađem na tržište i pokažem šta znam. Pa mi je bilo pakleno. Kad na plus 40 odem da se otimam u tada izvršno delenje Prvog osnovnog suda zbog toga što neće da nam plate službene odbrane. Sve, svako vreme ima svoje breme. Znači, svaka masovka ima svoj početak i ima svoj kraj. To morate da kažete mladim kolegama. Svaka masovka. Bili su i vrtići, bila je i nacionalna služba, bila je masa tih masovki. Pa teći, ali to nije, ali kolega, to nije greška mladih kolega, to je greška države. Nisam ja ni rekao da je njihova greška. Znači, dala im se mogućnost. Nemojte da mi imputirate. Pa ne, nego vi meni kažete da ja prenesem kolegama da ne rade masovke. Pa ne možete. On apelovao je... Ne možete, ali ne možete. Mislim, uživo ljudima. Aha, ja se izvinjam pošto... Ne, ne, nije vama. Samo mi recite za kraj. Dva dana, štrajk upozorenja, nastavljate, radite, šta ćete vi 6. novembra? Ja svoju struku i profesiju poštujem. Dobro. Jer osjećam pripadnost i lojalnost samo njoj. Ona mi je sve dala. Ako je odluka takva, ja ću je poštovati bez obzira što bi, na primjer, lično i sporna sadašnja predsjednica Advokatske komore Srbije, nju niko nikada nije izabrao. Znate kako je ona sela na svoje mesto? Tako je. Vi se slažete u nečemu. Pa evo, ne znam da vam kažem. Pa ko je ta žena? Ta žena je bila šef kabineta. Ta žena je bila šef kabineta. Izvinite, molim vas. Ta žena je bila šef, to i da kažemo. Ta žena je bila šef kabineta. Čuvena je Nataša Mićić koja je donela ukaz o proglašenju vanrednog stanja. Vanredno stanje u Republici Srbiji 2003. Kad je ubijen premijer? Samo moment. Mislim, je li na to vanredno stanje premijer? Samo moment. Nemojte samo moment, pitam vas. Svako vanredno stanje, to je politika, ja se u politiku ne razumem. Svako vanredno stanje... Vidim. Svako vanredno stanje koje za posljedicu ima lišavanje slobode 13.000 ljudi i najflagrantnije kršenje ljudskih i građanskih prava, najflagrantnije kršenje ljudskih i građanskih prava je bilo nakon uvođenja vanrednog stanja 2003. godine. Dobro. Pa ga je uvela sadašnja predsjednica. A ne, vičite, mogu i ja da vičem. Nisam vas tome učila kad ste školu tamo na Pinku pohađali. U jutarnjem, nikada. Ja moram dođi na dodatne časove. Ne, ne. Dajte mi dodatne obuku. Nema toga. Evo sad, ovo vam je čas fantastični. Ja ću i na dopunsku. Znači, nije bila ona ta koja je to propisivala, nego šef kabineta. Ona je bila šef kabineta, čuvene Nataše Mićić. Nju niko nije izabrao na mesto predsjednika Advokatske komore Srbije. Nego kako je došla? Po dinastičkom principu. Po dinastičkom principu. Nasljeđivanjem. Nasledila. Znači, kod nas je prema statutu Advokatske komore Srbije se glasa za potpredsjednika. I kada istekne mandat potpredsjedniku, ona automatski postaje predsjednik. Glasa se za predsjednika i potpredsjednika, samo da bude jasnije, istovremeno. Ne, ne, istovremeno. Za predsjednika. Potpredsjednik postaje po automatizmu predsjednik. A šta je sa predsjednikom? Predsjedniku istekao je mandat, kao što Viktor Gustinicu istekao mandat i čovjek je otišao i na njegovo mesto je došla Jasmina Milutinović koja je sve vreme bila potpredsjednik Advokatske komore Srbije. Tako je ona stupila na to mesto. Inače, nekadašnji šef kabineta Nataša Mićić. Rekli ste 4 puta. Pa kakve veze ima? Ima, ima. Kako? Pa treba mlade kolege da znaju. I javnost treba da zna ko je ko. Što ne razumem? Ja nikad nisam bio član jedne stranke. Nikada. Treba javnost da zna ko je ko. Koje stranke je on član? Ne znam, ovaj narativ me plaši i dalje. Narativ vas plaši? Dobro. Ovaj narativ. Ali ja sam mogu, ja nisam dobio reč da... Niste mi dobio reč. Pa vi ste i duhoviti. Genijalno. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala i vama.